Ovo nije država, ovo je WC. Sad je vrijeme za pizu. Nije pizza je spolni organ, nego pisa. Ima stožar za WC. Gdje je stožar za upalu pluća? Pogledajte vi šta je to. Paprika. Gotovo 613 kila teška. Sad ćemo vidjeti koja je kvaliteta. O, da. Prava paprika. Došli smo u naš apartman. To nas je čekalo. Telefon, daljinski, papuče. Hodnik. Sad sam platio 2 kune pišanje. Nema daske na WC-u. Idemo na turneju. Pozdrav šti. Evo, kupili smo brokulu. Da. Čovjek jedi. 2 kune. Ko WC. C. Ma živa sramota.